Sinoć je u toku rasprave u Skupštini Republike Srbije na temu zakona o poljoprivredi, odnosno po pitanju poljoprivrede, se išlo po dnevnom redu. Normalno je da predsedavajući ima spisak govornika koji se dostavlja pre početka sednice. I praksa u Skupštini je da unutar jedne poslaničke grupe dva poslanika iz iste poslaničke grupe mogu da se zamene u redosledu. Tako da na ovoj listi imate mene kao govornika broj 26, Radulović Saša, i nakon toga Božić Nenad iz iste poslaničke grupe broj 34. Otišli smo kod predsedavajućeg i tražili da zameni ova dva mesta. Što je i urađeno, to je normalna praksa. I onda je predsedavajući išao po spisku, kad je došao do mene, pročitao je Nenada Božića, kao što smo se i dogovorili da dođe do rotacije. Nenad Božić nije bio u sali, pa je nastavio dalje i dao reč sledećem govorniku, a to je bio profesor Atlagić. Pa je on govorio, nakon toga izgleda umeđu vremenu dok je govorio Atlagić, neko je dojavio nešto predsedavajućem, pa se predsedavajući izgleda predomislio, pa je nakon toga ponovo prozvao mene, znači vratio se nazad na spisak i prozvao mene. Razlog je jednostavan, pošto nisam bio tad u sali, hteo je time da fiktivno izmanipuliše, da ja ne bi dobio reč. Onda je nastavio dalje da čita po spisku, pa kada je došao do Nenada Božića, koga je već prozvao i na čijem mestu sam ja trebao da govorim, ponovo je prozvao Nenada Božića. Ja sam se javio za reč, rekao sam da su zamenjena mesta, da ja treba da govorim, predsedavajući me ignorisao i dao reč poslanici SNS-a. Ja sam ponovo insistirao na tome da mi da reč, dva, tri puta i predsedavajući mi onda izrekao jednu opomenu, drugu opomenu, nakon toga i opomenu oduzimanja reči, zajedno sa tim 40% od plate. Ovo je način na koji SNS u sali sprečava poslanike opozicije da govore. Znači, koriste svaku mogućnost da nas spreče da govorimo. U ovom slučaju brutalno kršeći pravila. Znači, prvo prozove poslanika Nenada Božića, onda ode dalje, pa se vrati na mene i ponovo prozove istog poslanika. Ovo je jako važno, mi insistiramo na ovome da bi javnost znala šta se u stvari dešava u Skupštini. Tada je bilo negde oko 8:30, 8:20, to je udarno vreme na RTS-u i očigledan pokušaj vladajuće većine da spreči poslanike da govore. Ja sam hteo da govorim o poljoprivrednim zakonima i zbog čega je ta politika načina koje vodi vlada, ne samo ovaj, nego i prethodne vlade, loša, da je ona okrenuta u stvari prema velikim korporacijama, a ne prema individualnim poljoprivrednim gazdinstvima, da nemamo politiku za zadruge i tako dalje, i to je nešto u čemu sam sprečen. Ovo nije prvi slučaj, ovo se dešava konstantno i svaki dan. Evo, jutro ste mogli da vidite primere toga gde se poslanicima opozicije ne dozvoljava da govore. Ovo brutalno silovanje Skupštine mora da prekine. Ovakva bahatost jednostavno ne može da bude tolerisana, mi ćemo tražiti sudsku zaštitu. Već smo uputili neke i krivične prijave i podneli krivične tužbe, između ostalog kontaktirali smo i Ustavni sud. Nastavit ćemo sa ovim, ovakva bahatost i ovakva samovolja ne sme biti dozvoljena. Pitanje i za premijera koji gleda sednice Skupštine, koji u stvari kao lutkar upravlja sa onim što se dešava u Skupštini, je zašto se toliko boji da opozicija govori? Zbog čega ne dozvole normalan razgovor u Skupštini? Mi nikoga ne vređamo, govorimo o temi, bavimo se onim što je na dnevnom redu i pored toga što nam vladajuća većina sa time što na brzinu zakazuje sednice, skraćuje vreme, onemogućava nas da podnosimo amandmane, pored svih tih opstrukcija pokušamo da se ponašamo konstruktivno i onda povrh svega toga ne daju nam ni da govorimo. Razlog zašto imamo otpor u Skupštini, zašto taj otpor pokazujemo i aplauzima i dižanjem crteža, je zato što ne možemo da govorimo. Jer priznaćete, ako mogu da govorim i recimo odgovorim premijeru na njegove laži, onda mi ne treba da dignem sliku Pinokija. Razlog zašto dižemo Pinokija je zato što ne možemo da govorimo. Znači, ja ne mogu posle njega, kad izrekne čitavu seriju laži na račun moj lični ili poslaničke grupe, ja ne mogu da kažem ništa, zato što mi je uskraćeno pravo da govorim. Ovaj primer od sinoć je još jedan primer toga. Znači, ja sam sinoć kažnjen i 40% plate mi je oduzeto zato što sam tražio reč kada sam imao pravo na reč.